bicho. Não fica por um bicho. Zubar. Zubar. É própria vez. Zubar. Invade. Invade. Zubar. Já. Já ainda budeme trogasac. Gasiva três pessoas, ljude. Já ću da budem učitelj. A učitelji uče slova, nama pomažu da bi što više rasli. Ja ću da prodam pa svašta. Ja još nisam razmislila. Ja ću da budem vaspitačica, zato što ona uči decu i zato što igramo razne igre. Ja bih htjela da porastem, da budem arheolog i iskopava kosti dinosaurusa. Od raznih dinosaurusa, velike, zubi, i imaju napravljeno od kosti dinosaurusi. Ja sad mislim da ću da budem DJ. Pušta muziku. Pa, ja ću budem kuvar, a ti Janko? Pa, još razmišljam između kuvara i prodavca, ali mislim da ću prodavati. Kuvar, Janko, kuvar, da praviš torte, njam, njam. Pa, ne znam. Roditelji me pitaju, ja odgovorim, ali oni kažu da nije dobar posao. Ja im kažem policajac ili vatrogasac. Pa je želo da, pa ja još se odlučujem šta ću, ali možda budu, možda ću da postavim vatrogasac ili futbaler. Pa ja već prodajem tamo, ima jedno srebrno jezero, tamo ja obično idem na odmor i onda ja tamo imam neke upaljače, tako prodajem, hemijske, blokčiće, tako, naravno. Isto si skoro, jel tako? Da. A, da, jesam. Ja ću vatrogasac i fudbal. A ti? Ja ću košarkaš. Ili tenis. Mene nije rodio niko.